Pozdravim vas svima i dobrodošli ljudi u moj novi video. Danas ljudi, vidite sve po naslovu videa, organizujem svoj 37. rođendan, šalim se, naravno 25. rođendan. Odlučio sam da napravim veliku žurku gde ću zvati sve svoje drugare koje nemam ni jednog, znači nula. Tako da, šta da vam kažem, iznajmio sam ovu prelepu vilu. Ovde je ta vila, znači ako vam se bude svidela, što da ne, dođite. Hvala im puno što su mi omogućili ovaj prostor kako bi došao ovde i snimio video i napravio najjaču žurku. Znači ljudi, to je vila, sad ćete vidjeti, znači više u nekom onako old school fazonu, ali to se meni sviđa. Onda imamo ovde Wimbledon travu, znači evo samo da prvo odimo da je prava. Zec je jel, dobra je, nije loša. Ljudi, znači, vidjet ćete sve bukvalno, ovo je po meni jedna od jačih vila, zato što imamo poseban restoran. Gledajte ovu halu, znači, to ćemo vam kasnije pokazati, to je bukvalno restoran gde ima da se peče roštilj, stolice, zebanci, ovo ono. Pogledajte ovu travu, znači, ovde pravimo fudbalski turnir, znači, bit će fudbalski turnir. Neće biti samo ono, znaš, da se pije, proslava i to, znači, pravimo neke igre, turnire, osvajanja, nagrade, pa ko izgubi mora nešto da uradi, popije, skočica, tavana. Ljudi, znači, a pogledajte ovaj bazen, znači, imamo veliki ovaj bazen, ne znam sad koliko je duboko, nisam se kupao u njemu, znači, bukvalno smo, evo, prvi put sad ovde došli i gledam ja sve, znači, ja nisam isto toliko upoznat, onda ljudi, imamo ovde džakuzu, znači, vidite, ovo je stvarno prelepo, brate, samo da vidimo kakva je voda i evo te. Uuu, robot je ljudi napio dobru vodicu, znači ladno je malo i problem je što danas ljudi je tipa 24-5 stepena, ne znam da će ljudi tete da se kupaju, ali sam ja većini ljudi koji dolaze po kostal devojkama rekao da ponesu kupaću, da se kupaju, malo duže imaju. Tako da, ajde da vidimo dalje, znači ovdje imamo džakuzi, malo toplija vodica, imamo ovdje da podešavamo. Evo ljudi, znači vidite ove masažeri, to je isto dobra priča. Imamo ovdje stolni tenis, možemo i to napriti, znači ljudi, stvarno je ovdje vlada pozitiva, GG, znači svašta može da se radi, tamo ljudi, znači pijani nek, ne, tamo ćemo napriti dejt, znači ljudi, ja bih volio iskreno da na mom rođendanu započne neka ljubav, razumete, da neko nađe neku devojku, ono tipa godina, da nam smuo nešto. To je to prava priča, ajmo ljudi, znači upadamo, palimo sve tlaje. I šta da vam kažem, znači ja ovdje imamo prvu kupatilu, mislim da imamo 2-3 kupatila, fino je skroz, znači opet kažem ovdje u nekom old school fazonu, ali to ja najviše volim, brate, znači evo vidite, znači ovdje ima da se sedi unutra, ne vjerujem da će puno ljudi sediti unutra, zato što ja mislim da ima klima, to je dobro, znači imamo klimu, ali brate, pored onako lijepog dvorišta, pored bazena, baš će neko sad ovdje uključiti, razumete, da gleda TV, brate, znači van pameti, mislim, rispe ko to radi, ali ono, ljudi, sve u svemu, znači ima nas tu samo par tekst, niko još nije stigao, možda niko neće ni doći. Šta da vam kažem, znači ovdje je kuhinjica, to vjerovatno niko neće koristiti, imamo pića čak, imaju neka, ali smo uzeli dosta, dosta pića, tako da mislim da nam to stvarno neće trebati. Pipiva! Pipiva! To! Pipiva! Imaju još anu, uff, kolica, jesi bat. Ili jesi ili misi? Sile! Ni seri. Pipiva, bat. Oko piva, brate. Kao kafani, bat. Kao kafani. Pipiva, kontro! Tako, a? Hoćemo mes, a? Daj mes. Evo, deda mraz. Šta? E, šta? Druže, sam. Evo, deda mraz. Kako si? Daj meso, kolicova. Gura, jacu. Temi. Ide. Kako? E. Ovo si učilo u školi. Nemo se se bati. Ovo si učilo u školi, dakle. Bravo za školu. Pato, udarni si treni. E, dečko, aj ponašaj se. Idemo ljudi, znači polako piće u frižider, da bude ladno za goste. Ide piće, bato! To će nam biti frižider, imamo samo jedan frižider, a? To je možda malo problem. Ne, ljudi, imamo, da, ovaj manji, tako da... Ajde, još pivo da stavimo. Piva ima najviše, toga smo najviše uzeli, jer piva! To je to. Imamo. Ovo su votke, gorki list. Ljudi, ovdje je vino za devojke, znači imamo tu vino, moje vino, znači moje, ja pravim. Tako da, tu ćemo gorit ćemo žestinu, a? Pa, Jacu, šta je to? Gdje da mrazi? Meso. Meso, tu da stavi meso. Stavi dole. Na pivo, a? Na pivo. Ti pivo. Uzeli smo 20 kila mesa, smo uzeli to, znači, bože, ja ne znam što pojesti. Imamo kobaje, ima rolovane šnicle, ima beli urnebes. Ima raska trava. Ajde, viš, viš, a se zijemo. Šta radiš, brati? Daj pomozi vamo. Halo! Asistent? E, vode mi, voda možda topla, šta? Tople vode. Topla voda, to je dobro za grlo. Topla voda. To je to. Čujemo se malo kasnije. Ajmo brzinski gore da vidimo šta sve ima. Kao što sam rekao da dva kupatila ima, tako da evo ga drugo kupatilo. Opet, GG, brate, baš ono, top priča. Ovdje imamo prvi ljudi, krevet, bračni i gledajte, najjaču stvar, znači ovdje će, brate, ja da spavam kad popijem jedno 3-4 piva. Znači, gledajte ovo, moravska trava, gledaj ovo. Kida, brate, beli urnebes. Znači, ljudi, ovdje bukvalno legnete i razmišljate tako o životu. Kako je?
lep život. Znači, ovo je baš, baš dobra priča. I sad pogledajte lepo ove podle. Znači, ovdje, čiju, brate, tu se vidi taj bazen, tamo je ona hala, kao što sam rekao, tu je tamo restoran. Znači, otvaramo restoran tek za nekih 2 sata, znači, open, ali sad je exit. Evo još jedna soba, tako da 2, 4, 5, joj, moće da spavam sigurno jedno 20 ljudi. Pogledaj, ovo ima priču! Znači, ljudi, ovo prava pegla, to ćemo kasnije da peglamo. I ocenite moj outfit, znači, verovatno ću mijenjati outfit, ovo je moj prvi outfit, onako lagani, majica, Amiri, ove neke pantalonice i patike, pozdrav za mog trenera Milako. On mi je dao par dana da nosim rent, 3 dana mi je dao rente. Tako da, ajde još dole da vam pokažem, dole mi se sviđa zato što onako hladnije, brate, ja mislim, ako budem ja spavao ovdje, to je verovatno hoću, ja ću ili spati ovdje, vidite ovo, znači ovo je, imamo Sony tu, tamo dole, i gledaj sam ovom prapriču. Znači, gledajte ljudi koliko kreveta, 1, 2, ovo se vjerojatno može razvući, 2, 3, 4, 5, 6, 7, i mnogo je prijatno nekako onako imati da uključite grijanje. Grijanje! Ljudi, sve u svemu to je to, znači prošli smo malo kroz ovu vilu, idemo sad ono da polako spremimo muziku, spremimo pojačanje, šta nam treba još? Da napravimo fudbalski teren, uzeli smo sprej, vidjet ćete sve, znači neću puno da otkrivam i to je to, čujemo se kasnije, ćao! Ovdje imamo ljudi te stolčiće male, to će isto biti prava priča, znači ovdje u hladu će ljudi da piju koktele, sokove, piva, tako da baš mi se to nekako sviđa. Ljudi, najbitnija stvar što meni puno znači jeste da podržite ovaj video sa lajkovima, ako pokida video, mislim posljednji ima 100.000, jer bi mogli isto ovaj da pokidate sa 100.000 lajkova, jer pravimo najjaču žurku, nadam se brate, ovo je moja prva žurka, onako ja sam ljudi samo slavio 18. rođendan, poslije toga stvarno svaki rođendan bukvalno dočekam sam, gledam ono Sunđer Boba i to je to, znači uopšte nikad nisam pravio neke žurke, tako da ljubi vas brat, obavezno, ali neće biti 100.000 lajkova, asistenta će biti 100.000. Biće lagano, znači ljudi udarite like i nemojte zaboraviti da udarite crveno dugme subscribe, pola ljudi gleda klipove svaki dan, gledam tamo svaki dan gleda klip, neće da udari crveno dugme subscribe, znači to mi je jako bitno jer smo sad na 1.080.000, znači posle videa da probamo 1.100.000 idemo ka 2 miliona. Evo ga, postavili smo muziku, prvo je ovaj kao zvučnik i onda kasnije dolazi DJ, gledamo, nije loše ni oba to. Ba, jebote let, 28. rođa, ne 35. Ljudi, znate sam da se sviđa, znači ovo je prava priča, zvučnik, DJ i ostali drugari dolaze veoma uskoro, tako da šta da vam kažem, čujemo se kad stignu. Ćao! Ajmo popiti nešto, šta bi mogu, pošto me svi nešto hejte, svi mi mnogo piješ alkohola, piva, piva! Znači ljudi, možda bi mogu neki sok da popim, ako smo mi uzeli uopšte sok, da, uzeli smo, evo da, žuti sok, evo ga, narančasti sok, ovo je priča, brate, imamo i brown sok, ovo je način ljudi sok, ovo mora da pijemo, ledeni čaj, samo da imamo 10 čaše, nimamo ni gosti, brate, uff, to nam je možda problem, znači evo ga, čaše, da popijem malo soka, jedva čekam da dođu ljudi, valjda će doći, ne znam. Bravo, pričam. Kida. Već je 6 sati, znači ja sam krenuo rođendan u 4 i bukvalno niko ne dolazi, 2-3 sata je prošlo, niko mi nije došao, brate, na rođendan, tako da preostaje mi da ti pozovem agenciju za rent drugara ili tako nešto. Halo, šefe. E, si ispred? Ajde, počujem ti ovako, ajde. Ćao, burac. Pozdrav, jel ovo Simijev rođendan? Da, ovo agencija za rent drugara. Da, jel treba da sad... Može, ajde, molim te. Ekipa, spremite se! Uuuu! Evo ga, druga agencija! Ne vidim pivo! Brže, brže, brže! Hvala na to! Gdje je brat, sretan rođen dan! Evo čaček, brat! Evo ca! Vidimo, brat! Evo ga, servo, brat! Gdje si, bro? Srećan rođen dan! Hvala, brat! Evo, pokaz! Evo ga, pivo! Gdje si, brat, sam što ti? E, gdje je, brat, bebe, kum neći! Respekt, moj brat! Ćao, brat! Imam priču, bre! Ovo je ljudi, agencija, hvala puno, braćo! Brate, do 12 sad. Do 12 i kupiš ih nazad, da? Ajde, jebi ga, ništa, vidimo se, brać. Ajde, možeš sad, gore, dobro. Ajde, vidimo, hvala puno, regulišamo kasnije sve. Ćao, e, pite piva, bre! Pij piva, ba to! Evo, prvi rang stigo, to. Evo i Bobe legende. E, si, srećan rođen dan. Hvala puno, hvala. Gdje je brat, vidi ga, Sokolov, TikToker najjači. Hvala brat Ronaldo. I ovo, Goat. E, Goat, da, puštamo i jarače, bradice, čao, moj ime Bojan. Sara. Sara, respekt. Brat, hvala, vidi ga, Slava, hvala puno, brat. Respekt. Gledamo vam. Hvala, batko! Ljudi, uskoro stiže Laki, najjači konobar, jel kad stižu? Kad stižu, Laki? Ne znam. Najebao. Drug ti je najebo. To ti je to. Brat, hvala puno, brate moj, hvala. Respekt.
Idemo u krug, kupimo paklu. Hvala Serba, legenda. Direkt iz Čačka, da mirišiš lepo. Hvala lepo, brate. Da miriš iz Čačka. U, Đuk, Đoković. Se ja u prejer. Hvala puno. Ja u prejer. Za braću. E, videli ste koliko sam... Sad mogu 30 giba. Da ima priča. Da, da. Čekamo te za par dva. Uskoro par dva, ljudi. Uskoro par dva. 35, 40, bre. Poklone ćemo ljudi otvarati u live-u, tako da svi zapratite kanal, čemu to za nekih 2-3 dana, tamo će biti live u 10 i 15 uveče i otvarat ćemo poklon, da imamo šta smo sve dobili, tako da to je to, ček dvimo, možemo ovde ostaviti poklone. E, može, bravo! Ovde ćemo ljudi ostaviti poklone, valjda neću zaboraviti. Ima priču, ovde sam s njim. To vidi neke cvike, brat, opa! I, kida, bato, kida! Znači, to si cvike, gledala, poklone sam ovde staviti. Gde, brat, evo, mi drugari iz srednje škole. Gde su moje braće srednje škole? Gde je brat Ilić? Brat, daj ga. Izvoli. Hvala se puno. Čekaj, idimo napolje, čekaj. Otkud ima dva kada rada, a? Gde je brat Raca? Raca, neće, brate. I Nela, jel ima piva? Jel ima piva, Nela? Piva, piva. Ti piva. E, ono! Hvala, braće, hvala. Kako ste došli? Po drugaru ne gleda se ovako. Janković sam zavis. Janković, lagano, ajde. Ja neko da ukrade. Da, ljudi, to su drugari iz srednje škole, tako da, drugari iz srednje škole i dalje družimo se, brate, znaš, ono, ima priča, brate, znači, ovde su pokloni, gde ćemo dalje da snimiti? Pa gledaj ovo, brate, šta je ovo? Jebote led! Ovo moram isto da namestim. Euforija me hvata, ne znam šta prvo da radim, ne znam s kim da se pozdravim, prvo s kim da pričam, znači, malo mi je sve ovo novo kao što sam rekao, znači, ljudi, ja sam jedini rođendan koji sam baš organizuo, bio moj 18. rođendan i ono, tad mi je bilo čudno, ono, ne znam, nekako, moraš sa svima da bliž, da, razumete, ono, sa svima da neko se ne smori, na primjer. Evo ih, ljudi, golovi, znači, to je prvi ovaj, imamo, ovaj smo kupili, a ovaj je već bio u ovom dvorištu, znači evo i golovi, tako da organizovat ćemo sad fudbalski turnir i pobednik, znači, će osvojiti tipa, vidjet ćemo neke dobre nagrade. E, gle, mala, aj, pusti tamo muziku, bro! Mala, dobro! Mala, dobro, bato, 25. E, šta? 25. rođena. 25. rođena. Pa kako su to svi? Pa jako, dobro. 52. Ne, mese, to ćemo kasnije namisliti. Znači, ljudi, sad ćemo prvo da igramo pucu, gledamo, bato. Rekao sam. Može, ajde, prijem, prijem! Stoji! Može, ajde, to! Vidim! Gledat, cufu balera! Vidio! Ma, jasno! Opa, još i dalje! To je to, ljudi! Sad ćemo, znači, ovdje uzeli smo spreve za kosu, to je možda malo propustan, nema veze. Znači, sad ćemo da napravimo teren. Milo, ako ćemo da napravimo teren, ovdje? Teren, treneru! Vidimo! E, ajde, napravimo teren. Bobo, može, stoji. Dajte, gde je onaj kanap? Nele, pi piva. Piva, daj piva neko. E, ima piva, bato. Ima tamo, e. Sad ću konoba. E, rent agencija odradila posao, brat. Pozdravim mi putem rent agencije u svakim čast. Ajde, teren. Evo ti, evo ti. Lali spray. Kako ćemo, brat? Čekaj da radi ovo. Čekaj da provera. Provera, bato. Ajde. Ali kasnije ćemo ljudi oprati travu. Kasnije se pere trava, brat. Da ne mislite ništa. Mi smo pitali vlasnika, rekao da može. Da, sve može, bato. E, sad kako se pravi teren, bato? Treba nam kruk prvo onaj, a? Na centru. Ajde, centru, ćeš ja to? Centar, bato! Ovde je centar, a? Ovde je centar. Može? Centri vek. Ti piva. Uuuu. Ti piva, bato! Ukrivo je, nema mes. Ne, pa ovo je... Pomerit ćemo golove, bato. Bravo za centru. Ne, da nije bijela. Evo ga, kruk! Kako ide sad ovo? Tu, tako je. A? Sad, sad, i on. Ljudi, ja mislim da će biti dobro ovaj teren, a? Što? Šta je ovo? Evo je natrpa metuje. Da nas napuju, bati. Zeri. Dobro je, ajde. Dobro je, bati. Inače, miriše ovaj spray, brate, što daći. I ovo, treba će nam dosta vremena, brate, ovo da napravimo. Vidi, vidi, mali je teren, bati. Misliš, a? Mali teren da napravimo. Inače, ljudi, igra se 1 na 1. Ne, kako ćemo? 2 na 2, bato. 2 na 2. I ko primi gol, to je to, odmah ova ekipa ispada, ide nova i pobednik će osvojiti, smislit ćemo nešto, neku dobru nagradu. Moraš da mučkaš, bati. Mučkam, a? Da. Pa nije jogurt jeba. Moraš. 5-5. Evo, znači mučkaš i... Mučkaš i... Ej, žao, sve u jedan. Evo ga radi, bato! Ajde, si ga dobro, bati. Širi, nismo ćemo da radimo, gledaj sve, ali mislim da se vidi na kameri ovako, a? Dobre. Ima još, evo gde je korner, gledaj ovo. Nisam. Evo, korner, ljudi. Tete! E, se sviđa, tete? Ne. Nije dobar. Radi, nego ovo ide na sve strane. Može, može. Evo ti gost.
Nemačke tablice. Baka, franci. Čelni ti. Ljudi, čuo sam nove goste, neko je ono turirao baš dobro. Sad ćemo da vidimo. Ko je to stigo? Ko je stigo, bre? Sad će da krene uskoro fudbalski turnir, jedno čekam. Evo ga, brat, Goldi. Evo ga, Goldi. Pa gdje otišao tamo, što ne parkiravamo, bre? Sad će. Ej, se prebacuš u fudbal. Ajde, normalno. Šta radi? Dečka ne zna da vozi. Tu! Udarac! Opa vozi ga, ja ljudi moji. Pa može, još, još! Gaz, ajde! Šta bre, možeš proći, tu! Opasno, bravo! Vidi, meni je malo puhlo grlo, juče sam snimao pesmu, tako da nemojte zameriti, ali valjda će uspjeti sve da se odradi, brati. Gdje je, brat Gale? I stigli ste tamo na fudbalski ovaj turnir. Sva je sopstvena nagrada. Gdje, brat? Evo, ništa, rođendan. Pa nije još. Nije još, da. Znači, ljudi, u 12 dočekuju moj rođendan. Danas mi dosta ljudi već i na Instagramu pisao, čestitalo. E, kasnite malo. Čekaj, imaju za neđenje za gledanje. Otvore i... Šta će sad izaći, medved? Daj mu gepek. Gde je, brat? Gde je, gledaj, da. Možda si najpijaniji čovjek. Nisam nijedno pio popio. Ljudi, pripremio sam brutalno iznenađenje za mog brata Bojana. Kao što možda vidite... Čekaj, da se pozdravimo drugarici. Čekaj, da ne vidi. Nisam vidio majke ništa. Iznenađenje koje je u pitanju. Šta misliš, šta sam gledao? Kontam da je neki troll, sorry. Znači, ljudi, kao što možete vidite, doneo sam mu pečenog prasca, kao što možete da vidite. Pošto, kao što znate, prasac se ispržio u fulu zato što je Simi prvi u trendingu i rekao je da hoće čak da se pomiri sa njim, tako da... To je dobro, dobar je poklon. Bravo, hvala ti puno. Znam se koga si... Lutka! Respekt, brate, hvala ti puno. Hvala na poklonu. Dobar je poklon. Znaš da su to... To su španski, imam... Sliku pokazat ti špansko ima papire, prase. Ili ima papire, bre. Da, nije ovdje što nego bravo, bravo. Ljudi, nije loš poklon, baš je ono nekako, možda i najbolje do sad. Nisam gledao ostale poklone. Da, respekt, hvala. Lajkujte video, idemo na 100.000 lajkova. Ajmo, ima priču. Pa, još jedan poklon. Još ima. Hvala, brate, hvala puno. Još jedan od moje. Hvala puno. Hvala od srca sede sada. Daklima. E, Gale, hvala puno, brate. Respekt, ljudi, tri poklona. Ništa, ajde upadajte. Gde, brat Mare? Jebi ga, brate, ja se preslačem za futbol. Kreći futbol. Kreći, a? Šta ima, brate, majče? Dobar. Šta rođe da ne? Hvala, brate, sutra, ali respekt. Gde, brat, like, evo ga, like, konobar. Kreći, brate. O, respekt. Aj, prvo ja. Ćao, Anja. Hvala lepo. Zvala, ćeš tebi ovdje da dam? Čekaj. Gde, brat, Pašćan? Ne. Čovjek koji mi uvijem u Mega Gym, teretanu, Pašćan. Najči trener. Ljubi ga, brate. E, neće, nemoj odmah. Kako god vi želite? Ja sad pripremam za fudbal. Pa šta li hoćeš? Ajde vidim. Ajde malo, ajde vidim. Uuu, tu pa Krispek, Krispek, to! Krispek, hvala tu! Dobra to, torta. E, ljudi, ajde da se posučamo za fudbal. E, stvari! Ajde, Goldi, probaj. Ja pravio. Ajde ti. Okay. Moraš jedan ja pravio. Sa sirom i ljudima i tako da, brat Gale zna neke stvari. Stvarno, ti si ja, bio svojim prstima. Ja sve. Banger. Kida. On kao da je krenuo na utakmicu, a ne da proslavi 29. rođendan. Hoćeš jedan, a? Može. Hoćeš šta, Heineken, glavno. Daj, daj sok, bre, kak. Sok? A sok? Sok. Ima kafanu, jesi? Opasna kafanu. Opasna. Bobice. Sada sam ponao kopačke. Si mi rekao kao ponesti opremu za futbol. Vidjet ćemo šta će ne bude, ali moraju da objemo, brate. Mori, Henove, mislim da su završili teren, ne znam. Oooo, Gaki! Gde je Gaki? Skraći dobro. Gdje je da ga ljubim u glavu? Šta ima, bro? Zdravo. Dobro. Brate, bravo. Koji Neymar, brate, jebam. Padavit ćeš, morat ćeš padat. Najs, igra. Uuu, bagaj stavim. Ronaldo, to važno, bro. Ronaldo, nisam, a iz... Depi ne gledam. Gledaj, gledaj. Ti igraš što? Mazi ga ga. Ronaldo, brate. Zna se koji način. Čemu grobari? Čiji, Ronaldo. CR7 ode. Ali ja sam uzal. Moj komšin ima za repi ga.
Ljudi, sad se primamo za fudbal, možete uzeti malo pite. Ko mi se smeje za outfit? Vaša? Pa lozbra. Muk. A moj je bolji. Šorci je bolji. Vidi, vrata. Vas glupa. Snimi se nek. Respekt za outfit. Bravo, bravo. I soccer firma, e. Ajmo, generaciji. E, ajde da pripremimo. Tim, dobre, gledaj kako obuku, gledaj ovo. Mora, desno mi pukla, zato što sam u desnom igram. Marko Materazzi. Da, da. Materazzi, ja. Neymar. E, gledajte to važan brat. Dim. Da, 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 moraš se ti. Na leđa, što se ne vidi. Ajde, hoćemo. Da se spakujemo, pa. E, gle, Mitar, da, Modrić. 2 na 2, ajde zove. 2 na 2. Serbo! Šta 2 na 2? Daj zove, ja ćemo 2 na 2. Da. E, Aške, kine su ekipa. Evo, pašine Aške, već se dibove radi. Goldi! Ajde, fuca! Ne, brate, bar pivo da popim. S pivom igraš, pa s pivom igraš! Nemoj biti, neko će se... S pivom igramo futbala, brate. Tako ajde, si igra futbala. E, Deljenj! Aj, Deljenj! E! Mitro! Mitro! E, eno, pašen seče drvo, pašen ja ti seče drvo. Treba neka pomoć, braćo. Ljudi, ja to pitam čisto radi reda. Gde, gde da ih nađem? Evo, pored tebe drvo. Šumi. Ja dajem toga sanja. Ili šta, ali ovo treba. Daj mi ukra malo samo. Da, trebaju nam male cepanice, ljudi. Dobro, ja ću sesti da popijem nešto. Treba nam kropo. Novin. Ili mogu novin? Treba nam bato hormon rasta. Ljudi, neću Neymara, brate, mora Ronaldo. Mora, znači, stvarno. A koji Neymar, bre? Padović. Padović. Šta će mu? Baci, baci ovaj u riba. Baci to. Daj one novine, neće neko ode, neko uzme novine iz kola. Daj Pepe aparat odmah vadi, bato. Dole, dole, palite, dole. Daj mu ga. Poli malo prst. Napravimo, brato, totalno ovo. Zasadno. Gotovo je car, bato. Ne moram ja ni mami moj. Koliko nas ima, to je to, evo, koji igra. Aj, izbrojite. Aj, gas, izbrojite. Ima, ima. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I onda ćemo iskombinati. Znaš ko mora da igra? Ajde, ko će da igra futbol vamo? Ajde. Zove ko da igra futbol. On je sudija. Mare sudija. Mare sudija. Mare, ti sudiju. Ti sudiju. Evo sudija, Mare. Evo ga, sudija. Zove još ljudi ko će da igra futbol. Ajmo vam, ajmo vam. Sudija je Mare Kvartek. Ti si var soba, a? Var soba. Var soba, snimi var sobu, džica. Var soba. Var soba. Serbo, još igra futbol. Ne mogu, ne mogu. Ajde, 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 ajde. Goldi, ajde na futbol. Ajde, ajde, ajde. Ne znam koja ekipa. Evo, Goldi. Ajde, fair. Ajde, fair. Ko sve igra? Pa svi boto igramo. To je, taj se podigra. Ali nemoj da ulog. Neću igra. Vidjet će. E, ajde. Ti praviš ekipe. Ti praviš. Ti praviš. On će praviti, on će praviti ekipe. Bebek i Gale. Nemoj mi s Galetom, nemoj mi. Bebek i Gale, stavim to. Ajde, ajde. Ona se. E, ponašaj se. Bebek i Gale. Ona će se. Golman. Ajmo dalje. E, kum je golman? Kum je golman? Daj, Bebek i Gale. Ajde, Neli Raca. Neli Raca. Sokolovi. Ti i ja, Proški. Proški. Sokolovi za Smitru. Može Smitru. Sokolovi. Ti i ja. Može. Nas dvojice. Nas dvojice. I to je to, ja mislim. Aške, Kinez, hoće ti igrati? E, Aške, Kinez. Sjerpa gleda, a? A, gleda, gleda. Ja sam navijač. Da. Navijač. Hoće ti igrati? Da, gleda. Ajde, savjet. Ja sam menad. Aške, Kinez. Aške, Kinez ekipa. Vodim vas u Čačak Borac. Čačak Borac. Idemo u Čeljeva. To! Ništa, to je to. To je to. Ajde, sad ću ja da. Kreć. Sklopite se. Dajte kost. Odvojite se. Napravite kost. Gleo. Nema za grada. Lako će igrati u šulji. Da. San Ladić. Čekaj, sad ljudi, evo, vidite nagrade. Znači, prva nagrada je veliki Jacky 4 Red Bulla, druga Jacky 2 piva, tj. Ne, 2 Red Bulla. Ovo je popijeno. Ovo je popijeno, brate. Treća nagrada je bila ljudi i 4 piva, ali popijeno je, jebi ga, tako da GG, nema veze. E sad, šta je fora? Ko izgubi? Šara. E, čovječe. Ko izgubi, brate, konobar? Gde je Laki? Laki? Ema, da. Ubio si. Šta pare, ništa. A? Kaka lova, nema plana, beži bre! E, Neli drugi. Ljudi, znači, slušajte ovako, ko izgubi, odmah mu konobar pravi, brate, vodku, džus, ovo, ono i mora eksirat, da može? Pijete, moramo. Kako je to? Dobro, onda sok, to je to. Ajde, sad ćemo da se podijelimo pa se čujemo. Evo, stigo je brat Cuki. Suarez 16, old school youtuber. Gde je brat?
Hvala puno, brate. Sve najbolje. Da hvala. Uuu, ristek, već vidim šta je, ristek. Hvala. Ljube, nabacimo na greh. Vidite, ljudi, ljudi. Hvala, Fukin. E, hoćeš igrat futbol? E, neću, ja lucit ću pivo, pa ću vas... Ništa, brate. Imate tamo sedete, pijete, možete ovdje šta god, brate. E, tamo imamo konobara Laki. Doziva se kao Laki. Ljudi, sad ćemo polako da se pripremamo, Milak se... Da, a, koje su patike? To je jedan kamer. Pa dobro, brate, ne, ovo je su 2008. Bugatti, Ogle, Bugatti Chiron, kida. Ode poklon. Oni se zagrevaju. To je to. Loše kreće. Koje će ići prve? Goldi, Jole, Jole, Goldi, Goldi. Jole, Jole, Goldi, Goldi. Jole, Goldi, ajde prvi. Igraš prvi. Ono prvi. Ajde, brate, opraćaš patike. Nisi mi ni rekao da ćemo igrati. Ajde, kompres, ajde. Ajde, boss. Boss igramo, svi ne. Boss, ja. Ajde, boss. Nije fora, ti kopat, nema patike. Šta je ovo veze, imaš čarape. Ne može. Reali patika opraćaš, nisi ajde, ajde što. E, Barbie ti je bivša, ono. Ajde, skidaj, ovo igre boss. Okej, okej, okej. Znači, prva ekipa koji igraju, Mare, sudija, znači, Đole i Goldi protiv Sokolovi Mitra. Igra se na jedan gol. Znači, na jedan gol odmah se ispada, ko izgubi odmah pije. Ode, pije, ode. To je to. Gorki list, manastirski gorki. Ajmo, ajmo, ajmo. Ajmo. Znači, na jedan gol si igra. Ko da gol, kraj. Neli. Ot, stali. E, a tamo je fržište, Risto. Wow, wow, wow. Ajde, svi ima faul. Kako faul, brate, nema tu faul. Imaj, faul, pa sad ćemo se bijemo. Sas. Ajde, Gogi. Gde je Gogija? Gogi, devojčica, pa! Naša lopta, bre! Ajde, Goldi, potrudi se da te vodim u borac u Čačak, brate, da igriš. Ajde. Barbie Afrika. Daće. E, pa da, daće. Dobar! Daj Gogi u jebote, pa igraj, ajde! Duj! Bravo! Bravo, Gogi! E, nemoj sam prvo gol! Nemoj sam prvo gol! A ne, nisam ni mislim što od treba. Ti praviš na mali gol! Brate, teren ste napravili mnogo velik. A? Mnogo velik teren. Idemo igramo ovim patikama. Gle, gle, gle! Sim, Sim, jedan, ali na šta bi trebalo? Platit će Simi, platit će. Igra se dva minuta. Na dva minuta se igra, ako bude 0-0, po jedan penal i kraj. Inače, na jedan gol se igra. Ko prvi da gol kraj? Meri dva minuta i počni. Meri dva minuta. Meri dva minuta, sudija. Jo, bravo, Gogi! Pravo u Arabiju ideš. Dodavajte se, dodavajte. Ajmi, daj mu, ajmi, daj mu. Bravo! Evo ga! Našto, našto. Znam, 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 gdje si bre? Pa gdje je bilo? Ljudi imamo i psa došao. Gdje si mačka? Ko igra sljedeću? Ajmo vidjeti. A? Gdje, pobjednici? Vi ste izašli. Naše, tamo. Ulaz, tamo igra. Pa ti nas dvojicima. Ajde. Idi ti. Prođi, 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 prođi. Uva. Da li me razumeš zašto? Ja sam bro, ja ne. Sad, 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 kad ti pa nema branjenja nema golmana ej nema golmana go idi bozini daj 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 moram igrati pola minute moram ja da igram tu su kaš ti upalim live op go daj daj Ne, hoće klub bolji, hoće klub bolji. Ljudi, sad si igra u finali, da idemo. Bunar papir nakaz, aj bunar papir nakaz. Bunar papir nakaz. Aj vi prvi. Bato! Svi mi došli te niki. Mi ste skapirali. Bravo bre, bravo bre! Ja ne mogu. Bunar kritiskom. Bravo Lato! Maćiš! Ava, spuni, mora! Spuni, bre!
Gotovo, a? Žurio, žurio sam, brate. Došli su gosti, pa zato. Došli su gosti. Ne, stigno više, ubići se. Dobro je bilo, bote. Pa ispošli sve jedno. Ja mislim, zelo. Treba da sigra ko da go, kakvi penali. Tako je. Kako će ne rešim, šta rekao da ne rešim? Je ko prvi da go i to će. Šta, ko ne rešim, ono, ono. Ajde, ko igra? Ajde da se obučemo u novi outfit, a ne ovaj fudbalski. Čekaj, sve tako da šute sada. Ajde, govori. Može, kao govori, jeste to. Ne, ne, može se prekidaš. Koji prekid šta? Šta je bio faul? Gol out je bio, gol out. Ništa, ajde kreni, mora da odaš ovom, otpi se. Ma to. Otpi se, Krauc. Evo ti mogu. Zašto, Mare, pa sudi, evo. Mare, sudi. Kines, brate, igra u ovim akserama, brate, 330. Ovo je ozbiljna priča. Snimaj maksare. Nema veze, brate, oprati. Snimaj maksare, brate, 330. Ajde, može. Op! Op, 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 op! Izveći, bato! Ovo je dalje. Čekaj. Ajde. Ovo je viga, brzo. Ajmo, dalje. Ovo je sljedeći, bebi. Ovo je naš go, ovo je naš go. Ovo je naš go, ovo je naš go. Koja je sljedeća ekipa? Evo mi. Koja je šosto? Koja je šosto? Koja je šosto? Lici nisam ni umarim. Može, budu cabas. Ajde. Evo, nije hvala. Ajde. Daj Paščan, ajde. Reši Paščane. Daj stari protipac. Od mene svi zajebujemo. Evo gol, evo gol! Bez kontakta, bez kontakta. Bravo bre. 11 sekundi, ljudi moji, 11 sekundi. Ljudi, znači evo ga moj drugi outfit, nadam se da sviđa, znači Ruzi košulja, Tomi, Farki i Gilja, brate. GG, a? I nažalost, Mitro, brate, mora da ide. Mitro, da ideš. Ljudi, idem, brate, na probu, pa dolazim poslije. Doći će ako... Doći? Pa ako uhvatim bus. Koji je 12 dana. Dobro, vidimo se, brate. Hvala što si bio. Ništa, brate. Ajde, vidimo se. Sve smo na predstavlju. Tako da moramo brzinski. Kako si mogao, brate, tako je, ne mogu, ne, evo, brzo. Ja sam namer, ja sam namer. Žuri, pa nema žuri, brzinski. Brzinski, brzina. Uuu, ovo gas. Ajde. Mogli su, pa ide. Znači, vidi se moj. Misliš to na X, ja sam mislio sa Džusom. Na X pa Džus. Živio? Živio. Objasni, brate, objasni.
Bili ste bolji, bili ste bolji. Evo, druga nagrada. Evo, dogi. Okej, okej. Hoćemo u ekstremu i da vozimo ceklasu. Druga nagrada. Eto, druga nagrada. Ljudi, opasan gol je bio. Znači, gotov fudbal, gotov turnir u fudbalu. Idemo dalje, čujemo se. Šok, šokira se. E, gubiti izbora i eksirat malo. Daj da se ispiš. Može me čak brzi da eksiram. Šta će da eksiram? Ajde tamo, gubitnici. Ljudi, gubitnici su. Gogi, Đole, gubitnici, a goat. Evo ga. To je eks, ne, samo vodka se eksira. Al ti sok, jebi ga, futbaler. Gubitni se eksiraju. Iskustvo. Nemoguće, nemoguće. Kada se da sidao futbal, jebi ga, ja mislim da smo mogli ja i Milan da pobedimo i se sprdali. Vidi zašto zbog ovog. Skaču, bazen, ajde. Brzkaj. Ajde. Kolot. Ajde, ponaš. Šta je to bilo? Šta je to? Pa, brate, ne mogu djevojke da poprsti. Pa, brate, kao? Ej, da vidimo, već! Gotovo ovo je žanost. Bravo, Anca legenda, bravo. Respekt. Rekao je pašan peče roštilj. Da, pašan peče. Ja ću ja njih večeras kad nešto ne roštilj. Kidanje, brate. A čekaj, ne smije još, brat, viš da... Jesu, ćemo pašan večeras. Daj ja da stavim malo ćevapa. Lovi da koko, koko! Bravo. Gida. ASMR, bato, ASMR. Bravo. Daj ćevapa malo, bato. Čekaj, druga. Ima kobaj? Nema bato, bato. A što smo ovdje? Ljudi, ali imamo i kobasice, sve to stavljamo sad na roštilj. Da kida, bato. Ovo je nož neki, brate. Taj neki nož, gale. Ili ima ga nož? To, Bože, hvala tebe. Opa. Gle, obac. Svi ovdje jedan ovaj. Gle, bac. Kida. Je, štima. Nabavim mi materijal da tanjire. Je, da, mora i da ga okrećeš, brate. Kako ćeš okrećati? Ti okrećeš. E, da, evo ga, materijal za vlasti. Bravo, pivo! Pivo, batu! Laki konobar, donesi pivo, batu, vamo. Živo. Ljudi, znači, pripremam polako roštilj, već smo svi gladni. Jeste gladni, braća? Brate, ja umirim. Ubijam. Ubijam. Na masu sam. No. Acka! Tako. Evo. Bravo. Biće dobro, roštilj neće biti kao onaj na preživljavanju. Kao i svaki put bude muka. E, tu ćemo gotovo mjesto. Ma da. Da, jel ima luka? Nema luka, a? Nema, ne se kuhuje. Sjeći luk. Imaš voto luka. Može vamo, Laki, baci. Baci, Laki. Ljubi, brate. Bravo. Ljudi, ja mislim da je ovo bilo meso, čovječ. Evo će vapi. Samo što je. Banja Lučki, to sve stavio jednom, ajde. Sajde! Gledajte vapi, vato. Uzeli smo ljudi sigurno 100 komada. E, ali ja sam master šef, vidi šta radi. Znaš ti je bilo dobro da ih prepoloviš ovako? Gde ste, bre, gosti? Ja se izvinjam, čekaj. Nemoj ti me, ne. Nema, neće. Ćao. Dobro, hvala puno, hvala. E, hvala ti puno. Ćao. Hvala, ćao. Ne! Ovo je dobro. Šta mi se? Sjeti tu. Ljudi, evo ga, poklon, respekt. Gde, a? Če, dopar ruk. GG za... Banja Luke. Bravo, ac. E, pa zgore će, ac, a? Ajde, samo reći, gorim GGM. Može. E, a? Vidao. Tebra! Šta piše ovdje? Lagano tebra. Gledaj na leđima, šta piše? Pročitaj. Dođi juče, pa! Pročitaj, juče mu pare, pa! Šta je to? Šta je to? To je to! To je to, a? Ljudi, peče, brat, tato što hoćemo tamo svi da budemo, a pijemo, zato? Da, idemo se, govorimo s Digijama. Može. Od 12 do 3, samo slekoj. Ne, pašeni, a tu po 3 sata, pa to. Doneli smo tamo, u planu nam je pena party da se napravi posti. I skupio šampone, jesu? Skupio sam 3 šampona, 6 dinara, 3 šampona. Dica! Sve snima, volite kurac. Ma, volite džoka, izbiće dobro scena, verujem. Ima memoriju. Snimi kuma, snimi mene kuma. Vidi ovako, čekaj. Zgorili bato. Total. Kupala solovar. Uf, ovo niđe ne izbaci. Ovo je prva tura, nismo tako. Peko oči. Kume, prešao si veliki put, znači autobusom. Kako si došao? To je prvo pitanje. Putovao sam dobro. Kako si došao? Nije to pitanje. Čime? Mar, dođu u intervju. Putovao sam, druže, kao iz Dimitrovgrada. Okej. I kako je bio fudbal, kakav je? Top. Za izbjegavanje. Ja, mi smo šampioni.
Ne, snimi šampione. Aca, alo, Aca i Laki zapalili tamo. I Laki. Da vidiš Aca i Laki, zapalili. Dajem, Zeke. Ljudi, evo drugarici iz Beograda stigle. Gde je Vanja? Hej, srećna rodina. Hvala, lepo. Ćao. Hvala. Čemu fejku, ti me fejgrliš. Čao se, drugarici iz Beograda stigle, malo kasno, sad je već 8 uveć u čovjeku. Pa što da radim? Pa treba da si rani da igraš futbol. Žena dolazi na kraju. Da igraš futbol. E, pozvajte moje drugare, Gogi. Evo, Gogi muva već. Ćao, Kristijan, drago. Manja, drago mi. Kristijan, drago mi. Ćao, poznamo se. Se bi kao opet upozvajte. Dobro su ti ove drugarice. Dobro su. E, snimi kuma, snimi kuma. Snimi kuma. Kum, respekt. Istakom. Ljudi, ja mislim da je gotovo Rošin. Čekaj, neko je rekao da je izgorelo. Ajde tamo, da vidimo. Jebno ti mamu pičku. E, hvala čovječko, nisu jedan uvijek. Stavit ćemo to. Stavit ćemo to. E, da bi izgore Rošin! Da vidimo Rošin, ljudi, kada je. Bravo, bravo. Dobar dan. A, čemu vas? Pa što je izgore Rošin? Daj ja ću da pođu. Aj, pecima. Ljudi, ja se nadam da vidimo, ovo je gotovo. Suze, kada. Ti ga tro, a? Pašena bometa ne zove. Sin. Ljudi, našao smo basicu sutra. Pašena hitro. E, hvala, brate. Ja ne bi sad zvala. Ja mislim, en daješ. Da doće pečero što ne bi ne malo piva, brate. Malo piva. Ima piću, a? Voli vas. Te su gotovi će napiti? Nisu, brate. Ja, vrti, vrti to. Izde, jes. Nije, bre, dobro to. Pesi tu. E, ovde slabe vatra, a? Znači, ljudi, pogledajte ovaj čevap, na primjer. Ješte, ljudi, brate, što znači, ješte. Nije da mogu da peče, brate, sve mi upad u oči. Ajde ti, Laki, ljubi te, brate. Došli gosti, došli gosti. Došli gosti, gde si tu? Evo ga, tu! Pepe! Došao sam, ili? Hvala. Parkiraj ga tu negdje. Otići jedini to, može, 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 stavi ga, stavi ga. Ljudi, prvo ide tehno muzika, ajde pro house, kume, evo ti pivo. Ide još neko kume. Ide što je fan? Kidanje, znači ljudi, tek je krenula, pa to, exit. Evo kume. Da. Čemu, nisam sluga kume. Da. Jebi ga, ja se gledam ti samog sebe. Parkiram ako ne znaš te, brate. Ajde, parkiraj ga. Alo, ako ne znaš, ja ću. Nemo udarac, nisko profilne gume, ljudi. Te te predat, ali ću, sivo. Objasni u ruma tablici. Ko dolazi? Ljudi, imamo nove goste. Jale, su ovo nove priljubnice. Čemu? Gosti, inače, tek kreće hype, znači prvo smo igrali futbal, prvo je išlo onako chill varijanta, sad će, brate, da se pije, evo, ako mi verujete, ja sam uzao 2-3 gutlja piva, uopšte nisam pio, e s ti kog pio? Šta ću uzeti? Šta ćemo piti, pivo? Pa pivo, brate, ja. Sam piva, ko pije viski, ja ću? Ne, boli me za ovo. Pa to oni odmaraju. Ljudi, idemo, znači, pogledajte ovo, već polako kreće hype, znači krenuo je DJ da pušta na opasne zvučnike, gledaj ovaj, chill. Ja verovatno skačem u 12 u bazen. Vidjet ću. Ej, gdje pivo? Ima lazo pivo, a? Ima, ima, ima. Ajde pivo, bato. Ljudi, moje prvo pivo, bato. Preljubnice! Ovdje je to. Ej, ajde sedemo ovdje malo čivamo, a? A ovdje je malo muzike. A pašte li kada? Da, da, da. Pa šta ste biti? Ja nisam, ko što misliš? Šta? Ne staje ovo. Krene borba. Viski, vodka, vino, pa vodka. E, ili vino. Vodka ili vino? Vodka, pa je pijemo jedine vino. Čiji vodka? Sa neki negazka. U imaš Erica Biće, ima Kjell, ima Red Bull. Red Bull. Red Bull. Da. Idemo se ponovno. Se pije nešto, a? Alkohol ništa, a? Snimi, snimi. Samo sportke. Voda, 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 vidi. Nije od alkohola, razumijem. Poslije takmičenje u skrekovima, mora. Šta se pije vamo, ajde im. Šta pije? Vodka. Paščan! Ljudi, Paščan je rekao da peče roštilj, evo, mi moramo se cimamo ovde.
E majza. Kume, ajde, pivo. Ide majzu, nek peče da. Kume, ajde. Ide, ja. Pivo priča. E, ko će ovo? Aj brat, idemo svi tamo, ajmo. Svi tamo. Plaćim je za to, e, pa dođeš pivo. Ajmo pivo, ajmo pivo, ajmo pivo. Ajde, ostavimo svi bitak. Ko ima najče bitak, ljudi? Pišite komentare.
Ajde ispred, ajde da vidimo, znači, fana Buratine iz Crne Gore, ljudi, znači, sigurno mu je trebalo, brate, jedno 8-9 sati, brate, putovanja, leta, nešto što brate, da vidimo. Znači, mora, brate, dovedemo i kome prati, brate, fan, subscriber, gde, brate? Evo neko tamo, evo masu tamo. Znači, to oni, brate, jebo, mama, je moguće? Ja ne mogu da verujem da su oni iz Crne Gore došli zbog mene na moj rođendan, what the fuck? Jeste stvarno iz Crne Gore došli? Stvarno? Koliko ste putovali? Jutro, to dosta vres. Si ti, brat? Jesu, si, brat. Hvala ti puno, legendo. Hvala ti puno, pre svega što si došao, jebate. E, brat moj, respekt do srca, brat. Respekt, znači, braća iz Crne Gore došli u Srbiju, u Srpske Karlovce, tu kod Novog Sada, zbog rođena mog. Hvala vam puno, braća. Respekt, braća. Respekt. Koliko ste putovali sad? Jutro, od 8, brate. Od 8 ujutro, a sad je 8 uveče. Tražili smo te 2 sata. Kako 2 sata? Da, brate, ne možeš. Da, ljudi, sve vreme snimamo s telefonom i oni bi pisali na Instagram, nisam ni ulazio na Instagram, izvinjam se, čekali. Respect, big, brate. Hoćete piti? Hoćemo se napicat? Ja ne pijem, brate. Uuu, big respect što ne pijem. Ništa, braćo, sad ćete tu sesti negde kod bazena, chill malo i to je to. Sad će roštiti za neki sat vremena. Dobro, imamo dosta roštilja do toga, gledaj ovo. Ima priču, brate, pogledaj što ima roštilja. Ljudi će valjda jesti ovaj zapečen roštilj, šta? Ali vi koliko ti mjesta ostalo živo? Mora da, ajde da pečemo. Ajde, napravimo novu vatru. Ajde vi to radite. Ja ne mogu. Mora nova vatra, ide. Cekaj, cekaj. Vidi, ovo je nešto specijalno. To je samo da. Za mog vrata. Da, respekt, brate. Pročitaj. Ali nije to sve. Prijateljstvo je krhko kao latvica ruže, za osnovac u životu prijatelji služe, samo hrabro život gazi, jer nigde ne strane, prijatelje me pazi. Prijatelja se pazi. Što piše ovo? Prijatelja? Prijatelj te pazi. Prijatelj te pazi, hvala puno, brate, hvala puno, respekt. E, a to nije sve, brate. Čemu, pa ne treba više. A to nije sve, moraš da otvoriš, pa ćeš snimiš. Znaš kako? Sad nemoj da slomiš, molim te. Čemu, brate, sumnjenje u mene? Ne seri, brat moj, batuška, gledaj ovo, ovo je rakija. Hvala ti puno, brat moj. Vigriš teko. Batuška, brat, gledaj ovo, brat. Još, jače. Toliko me. Zatrokirao roštit, brat. Sad ćemo da ga razvoli. Nemoj ja, brat. Evo, evo, i ja isto, ajde. Ti si ku osmicam, ja osam, ajde. Brat moj. Na galamu, bre. Bebek objasnio. Još, sine. Kad se neko kurči na galamu, a? Još, kume. Sin. Na galamu! Da. Biće dobro roštilj. Pa imamo dosta mesa ispečeno. Pa imali, pa ću živi. Gle ovo, kida. Ali imamo bukvalno više od pola živog mesa. Ne, brate, ajde novi žar. Pa stavili ću. Šta je? Šta je? Šta je? Vi kizo. Gde kiza? Dođi kizo. Ajde ti, bat. Ne mogu ja. Evo, kreću uskoro pati, znači. Ljudi, ovo je još jedni roštilj uskoro pati. Kolina,
Kakvi ljubite, brate! E, ljudi, stigli su prenjavnice iz Beograda! Do! Da, moram. Ali tek za dva sata. Evo me tako zvati. Je, pokidakle, uskoro par dva. E, a svi me zvati tebe za ova vada. Znači, uskoro vi organizujete preživljavanje, može? E, pa pisali su nam već, ali ne znam, ti ljudi hoće da mi spavamo svaku večer u šupi. Izvolite se rođenu. Hvala, hvala lepo, hvala sva. Hvala, respekt. Moram pa da ucijeniti. Sad će Biković da dođe. Ozmijem daš. Ja ću da se skuvam s njim. Da, evo. Respekt za poklone, vidi. Znači, opasno bilo. Sad svi se kupaju. Jeste ponele kupaći? E, jasno, ja samo sam vam kupaj. Dobro, to kasnije, kasnije ćemo se kupaći. Ljudi, lajmo, otvorimo sve pokljene. Čemu to kao? Stigle, najjače... Znamo da ima samo priljubnice. Priljubnice. Nemam dečka više, tako da opuštimo. Nemoš što? Baš taj dan kad kao kad će li klipiti. Više te ne voliš. Čekaj, smo klipati, rastimo se dečko. Ne. Uuuu, Benger! Nema dačka, nema nisi dačka. Ovdje večeras, tako. Večeras. Dečko je 2004. kao krupalnik. Hoće da mi bije, ljubomoran. A ja već ješ meker, iskreno. Ali nema veze, ajde, neću. Neću ga. Ljudi, neko je stigao, ne znam ko je. Borio sam svoj restoran, znači napokon od 12 radi šta se. Tiki ne uduče, tako da. Ajde, sedite, braćo, sedite svi. Ajde. Robim pje! Robim pje! Obezbeđenje, Alcan. I lajke. Ljudi, znači, ja, vidite, znači, restoran Kida. Alo, restoran. Kida restoran. Restoran Kida, znači, stvarno, veliko mesto, braći. Kinez pomaže, znači ljudi nosimo roštilj, idemo u restoran, otvaramo, to je to. Ajde mi prava se, bato. Čeo. Samo ovo roštilje zbrmljeno. A, u ne mogu veru. Stvarno ovo što sam ja donao je najbolje, pogledaj. Najlepše ispečeno. Ovo ti je hrskalo, pogledaj. Daj ribama, verujem. Samo je ovo spremno roštilje. Da. Pojedeno je sve, kataš? Pojedeno. Donesi nam vamo, verujem. Samo ovo da to roštilje. Debilo meso. Kakve su tu NPC-evci, brate, treba se gledati. NPC! Ljudi, objasnila, brate, svi hejtete, brate, ali ne znam zašto. Neki ne... Fuck people! Je, gde su te njih? Ljudi, znači, ovo je kodan roštilj, tako da... Ali ko je, brate? Nemoj izbacivati to. Zatka, brate, ovo. Je. Ljudi, sad zekćemo, znači, brate, sve da bude GG. Ljudi koji su došli, baš je užasno, brate, ali dobro je. Da, Milo. Vidi ga mi! Ti, ali kako ću daj, ovo? Ljudima, ali... Seci, prasca! Brate, vidi ovo. Dobra, ajde, jesti, ljudi gledaj se. Jesti ovo, brate. Dobra, ajde, pusti se. Ne, možda se zjeba. Ali će jesti, prasca. Sedite, to sedi tamo. Evo ljudi, brat Mare, znači cvijeće polako, prase. Biću tu dobro, imamo tu čačkarice, vidite, znači već smo spremili, tako da, ajde da poslušimo ljude koji su me ispustili došli na ročno. Evo bre, me razve! Ako si 2003. imaš promno, 100%. Ajmo! Ej, spresi, to ne, to! Ne, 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 ne,
Evo ljudi, jedite braćo! Hvala brate. Hvala! Jedite cenito, jedite cenito! Dobri se će napit. Goldi se žrtvuje i proba najgori ćelot na Balkanskom poluostrvu. Dobar! E pa osjeća se na ugan, možda čak bolje da odem kući. Hvala ću ugura, hvala ću ugura. Recimo boje! Idemo ljudi, treći tajljiv! Treći tajljiv! Raz! Protivi! Kremirani će vatru stavati. Ne, ovo je dobro, aj probajte. Ko proba, respekt. Aj probajte. Rani ga! Aj probajte, molim. Ja ću prvi probati. Kida. Ti si nije gledan. Ne, kida, aj probajte, braćo. Evo, kad ti čeka. Probajte, braćo! E, vidite da jedno ljudi. Ne bi mi se voda zbog ovoga. Krskarice, ništa. Mlado. Kidano. Ja pekom, a to? To ne idem, kad ću se protrčio pre pola sata, nije? Čemu? Ja. To. Čak je možda bolje bilo ono na preživljavanju, ne znam. Snimi malo, ovo je dobro. Ovo je već podbaš. Vidi ga Mare. Tanje respirator. Osim sensor je ovo veliko. Mora kos. Ljudi, ljudi su zadovoljni, pogledajte, snimi samo kao jedu. Jedu svi to je. A jedite tamo. E, ljudi. Bravo. Tanjir. Bravo. Nažalost, ljudi, ćevapi su loše ispali, iskreno, ali nema veze. Gledaj ovo! Znaš koliko u Dubaju? 2K je! Spasio sam rođendan sa prascem. 2K je, bato! Ajde! Ko će bravo? Jedite, braćo! Ođenite od jednog ostaje. Znaš, imao se neke. Daj na kraju! Obrata Maja, ajde! Ajde, dajte braći vama da pobogu. Evo, jedini čovjek koji kjete, kaže kurcu ne ovaj. Sto, čemu to? Jebi ga. Rešen pras. Daj krtine. Sad ti, otvori usta, Miki. Nemo, daj mi kožure malo. Protein. Mogu ja moram? Ajde, daj mi dobro, dobro parče, molim. Dosti mi onu krškavicu. Neka je dobro. Uuuu, lep. Evo leba, bato. Ištiči se. Vidi. Zato raste protein. Mislim, micer se. Možeš to baciti. Vi se pitate odakle biceps, jedi meso. Ovo je dobra kartina. Pogledajte kako su ljudi zadovoljni. Ima priču, ja peko, ja peko. Ljudi jedu. Bravo. Ne, najgori, ovo je najgori, Valentine's. Stvarno ne mogu da verujem, sve meni najjeftini rođendan sa 50 evra. Kako napraviti rođendan sa 50 evra? Ljudi, ovo je naš poklon, uzeli su poklon. Pa i to je nešto, popi svoj poklon. I moj poklon su pojeli, buras, prasca. Ljudi, znači, ovo nije samo restoran, nego i kafana. Ta priča. Pi piva. Ej, pite piva, aktivisti. Ima piva, Gogi. Pi piva. Radi, pi piva.
Birtija Radova, to. Gde je brat Mihajlo Mladić? Gde je brat Sigo? Kad si Sigo? Gde ću uveća? Ne veća, brat, ispred. Brat, Sigo je brat. Aco, spoštuj ga. Neću tome ništa ne znam. Ništa ne znam. Mani, nemoj. Ništa, dosta sam da znam. Ništa. Sam si došao sam. Aco, spoštuj ga. Ne. Gledam sve. Nemoj ti kao što njeno želim. Evo ti ga je pijak i auto. Daj Sprite-a, brate! Tu su emoci s Ultimate Fight-a, bato! Daj Sprite-a za brata Mihajla! Radi mi ko! Ej, pijte Sprite-a, tu su emoci s Ultimate Fight-a, bato! Bato! To je to! Ne, telefon sam čijel. To je ovdje. Sredi, bre! Čije to? Bobine, bro! Bobine, ej! Bobo, sedati gleda telefon, Ljudi, nestalo je struje, to je propust. Pogledajte ovo, stoji ovde Stolčić sam. Depresivan. Znači, nestalo je struje, čekamo svi struje da dođe, i respekt. Ali opet masa je stresna, svi su stresni, Transić. E, nema struje, bato! Nema struje, bre! Komšija iseko, zovi Boru! Boro! Ne uplati, brzino, vrati. Pali tamo struju, bre! E, brat moj, brat. Maminja, poslat ću vas sve ko dira Simija, brat. Big respect. A čemu se sreća rođa? Hvala, brat. Crko mi auto, brate, ništa me ne pitaj. Stvarno ti crko auto? Crko, brate, otišta neke bobine, neke pičke. Kako si došao? Uzu zamjenski, brate, sve klasu sam, rento samo da te vidim. Moj brat. Big respect za ovog čoveka. Stao u stranu kad su svi... Kad su svi hejtali, brat je stao. Maminjo, Goldi, Milak. Pušite sad, mogu svi da ga puše. Tako. Najjači smo mi. Tako. Znači, pušite ga svi Beograđani, tako. YouTuberi, Zagreb i Novi Sad do Tokija. Pušite ga. Dobro, popijem još je. Gde su, brate? Big respect. Maminjo, brat, uzim poklon, ne znam čemu. Nisi trebao, brat. Kako si stigao? Jesi rento auto ili? Da. Stvarno? Dakle. Moje, brat. Čekaj. Puno srce, brat. A čekaj, šta vidiš? Rento je auto da bi došao kod mene rođen, jer njemu crko auto. Gledaj to, ljudi, gledaj to. Gledaj ovo, brate. Znači, Gigi je bilo. To ti je novi auto što si uzao? Evo, gledaj. Mi ga jučer. Svi, braćo, zapretite brata na Instagramu. Nemojte me zapračivati, ja sam gotovo. Verifikacija. Dobra pora, tu si me izao. Hvala ti puno, brat moj. Čim je stigao, Maminjo, odmah muzika tu. Odmah, ljudi, bila je nestala struja na sat vremena, jebi ga, svi su smorili. Ma jebem jašima. Ali svi jebem mate svima. Da. Jebem mamu! Da! Pa tonga! Šta je, brate? Šta je, ka? Gazi kameru, gazi kameru. Kidanje, bre! Evo! Igramo beer pong sam. Evo ga Miki, evo ga Miki, mladi. Dobro. Ajde, ajde.
Kacarić, supervizor. Dobro večer. Pitam te samo. Bi smo se godili? Samo reci da ne. Simi! Ok. Moguće da si ti batonga. Brat, Aron je stigao. Nugato, brat moj. Veliki bot za vratu Nugata. Ali Aron, čemu respekt? Opa, sam respekt, brat, stigao Aron. Znači li nemoj? Onder, vidi ga, moj brat. Vidi ga, najveći streamer. Hvala puno što se poštio pre svega. Hvala puno, brat, majke. Šest. Moramo što daću, daću pogled, majke. E, hvala vam, brat, što ste big respect. Big respect, big respect. Ljudi, Wander i brat moj, only up. Big respect. Sad ćemo only up igrat. A ko je only up? Igram only up sad. Evo ga. Brat moj, ali to nije. Ja mogu. Došao sam. Je, brat Mihajlo Madić. Moj bro. Ja što je najgore, ja sam prvo jedan za kome ne znači. Ej, ljudi, Aminio Keta, brato, brado, najče. Neki brat. Znači, ljudi, stvarno došli u policiju. Samo s njimi, ne, vezi, verujem. Smanje. Jer nije problem samo da smanje muziku i ja mogu da snimam policiju, eto. Znači, ljudi, pravi nam problem zbog rođendana. Prvo, samo da kažu smanjite muziku, nije problem. Smanjit ćemo muziku. Ljudi, sveti, idemo rođendan, idemo! Bandolero, papa mi sa dinero, sa che ne slavi, na na na, sa che ne pari, na na na, ne vraćaju se, prošle godine, vrate mi, ajmo se vrata Silvija specijalno, mi zemlje, i ovdje se sjećamo krivo, jebe ti se slavljeni krivo, kad smo tu kod Zorana, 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 Zorana,
kada nema te. Ja sanjam jedan san gdje smo samo ti i ja. Jedan lambo hurakan pored Bembare. Lud je Beograd, še luđi Novi Sad. Ne znam gdje se kriješ sad kada nema te. Ja sanjam jedan san gdje smo samo ti i ja. Jedan... živeli ko si mi. Baba rogu s gođom jedem ste ima priče. Ja spijam u kler nije fe ima priče. Stari krip rentom te nohe. Nikad klik te ima priču, ima priču. Baba rogu s gođom jedem ste ima priče. Ja spijam u kler nije fe ima priče. Svaki klip rentom te nohe. Nikad klik te. Lamba, ej, idem jurim, haslam, ej, mene vrati masa, ej, dok se puni kasa. Pum gaz desna nasad, mala mi je divlja desna nasad. SFVS firma klasa. Stani, stani, ajde, ponašec. SFVS, kori BGNS. Mala mi je mamba, Rio gori samba. U očima joj sjaje, što danima traje, noćima kada je. Ne, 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 ne
pokazao da je sve sigurno. Imamo i spasioca. Eno sa kašketom. Pišti ko skače. Evo, četvrti put govori. Trener sam se, bato. Morao sam. Čekaj, brate. U čemu je problem? O, jesmo bili. Šta ste obećali? Daj mi samo lampu, nemoš ti šta razgovarati. Šta ste obećali? Pa u redu je sve, ne morate tako bezala brzno. Mi smo tu, družimo se, rađamo je drugarom. Ne rite, kolegu, molim. Ti ovako druži, prvi put su kolege bilo upozorio vas, to na tebe nije delovalo, vidi ovako. Smanjili smo malo, ja sam rekao, smanjili. Slušaj me ovako, još jednom bude dojava, Dore Marica i dežurna služba koja čekaju stanicu, palili ste vatromet sad. Komšini ti smetam. Slušaš ti mene šta ti ja pričam. Ja nisam došao tebi da pokvarim tvoje veselje. E, ovakvi policajci treba u srce. Slušaj me sad. Ali kvarim ti. Niste ispoštovali kolegu koji je došao ovdje. Smanjili su muziku. Niste ispoštovali kolegu, niste smanjili. Što bi zvala žena? Što bi zvala? Koja žena ima baba 70 godina? Ne, u redu. Ne znam kako se to isključi. Ajde, sad prelazimo svi u kafanu i poštamo tamo muziku. Ne možeš. Dragi, šta si rekao? Ljudi, ne znam da li je ovo istina, ali ja dok sam se preslačio, alarm mi se palio u autu, kao da sam ja ukrao auto. I valjda je moj Mercedes pozvao policiju, ali ne znam da li je to istina. Majke mi, to je bilo, sad sam se presvukao. To je sa značenja da mu je Mercedes preko 25.000 evra. Ne, ali nešto crveni neki SOS se pali. Ja bi isključim, ali i pozoveš policiju. On sam zajebi druga, bravo. Sam zove, ne znam kako to. Bravo, zajebi druga. Bravo, zajebi druga. Kako se to isključi, majke mi moje. Svaka čast. Sada budemo zajedno. Uču, naravno, ne želi, on želi, on sve vrijeme pokušava. Pokušava, ali džabe. Ajmo, daj mi pušu. Nisam spremna ni za pušu čak. Daj mi pušu. Pokreni se samo. Jebala te duga veza, sine. Znači... Izvini. Još si rekao jako ružne reči. Kada? Ovdje policija. O ženama. Nisam nikad ružne reči rekao ženama. Ne, o mom bivšem dačku. Pa dobro kad je cringe mali kid. E, ja sam se zaljubio isto. U koga? U Kristinu. Izvini, bata, izvini. Ja sam se zaljubio u...
pomadu. Pomadu, da. Pomada roleplay. Ništa. Smiri se samo, nemoj se skirati. E, a znaš što je tvoj problem? Ti mnogo krinđaš. Ti podržavaš one Nike Ilčiš i te pizdari, one koje... Nemoj probati, nemoj probati. Ajde se grlimo ti ja. Reci sve. Sada sam kažem, bila nam je sad policija. Da. I ne znam da li si mi dobio kaznu jer je čekao policajca što pisao. Ona je dobra cura, izašla iz duge veze, ja se zaljubio, ja se promijenio. Ajde, idi onda tamo. Šine, pričam s Goldenitom, nemoj ti da mi govoriš. Ja pričam s kamerom. Mrš u kuhinju, ajde. Bravo. A ono minjo, brate, ti si klasičan Srbin. Srbin, nisi, ja sam Hrvat. A svi smo mi Srbi. A svi smo mi Srbi. Bravo, to je, ne, sad ga gotim, majke, sad ga gotim, to je to. Sad ga gotim. Šalim se, ljudi, odgovaram, bila nam je policija i bila je malo onako, stvarno, malo sam se uplašila jer sam ja sve vrijeme snimala, ali iskreno si mi izvukao situaciju bukvalno na šarm, ja mislim. Jer je bukvalno bio pa zvrlo, i to je to. Samo pričao, aaaah! Nije rekao čovjek, okej. Milak, sve je polako. Ma zaista niko nema iPhone. Snime, bravo. Ko ima iPhone? 60. E, jebi ga, ne znam, sada procinu sam. Izgubila svoj telefon. Nisi, evo ti. Evo ti. Privedite me za lozenom, bravo. Ne, uvijek se veli. Piše ti kaznu. Ne, evo, ja ću, Stani. Nemoj se, nemoj ti se rođi. A čak mi u Beogradu, ovo ne rad. Bojno. Ne, ovdje u Sremskim Karlovcima. Ne, u Sremskom Karlovcima. Ovo stvarno nije u redu. Ovdje inače oko nas imam baš mnogo ljudi. Ovo stvarno nije u redu. Nije kroz priča. Čuti sada, ajde. Bojan priča, mali se ko je prijavio. Napišemo tebe. Čovjek radi ovdje. Nije Biljana Petrović. A zovu čovjek radi. Pruži ruku, čovjeku. Bravo, bravo. Svaka čast. Hvala lepo. Hvala, ljubite. A muzika nikad tiša. Gasimo muziku. A neću da gasim. Sad ću da gasim. Baš ćeš jebem. Kupali bi sa mazim. Gazite mi Versace patike. Ljudi rade svoj posao, ne treba da se prudamo. Biri sve za policiju, policija Srbija, možda i čak najveći. Čovjek je skinuo. Aj, ne stime, ništa. Nisi dobio kaznu, što su pisali? Na što su pisali? Na što su pisali sve vrijeme? Ja sam snimila, ali nisam uspjela da vidim što se snima. Ja sam vidjela, piše 100.000. Karakteristika klasična, tamo ćemo. E, vi što karakteristika. U pozadini, oni su da razbravite. A ti si izaš u pozadini. E, još šta kažem. Ajde, idemo sad, evo ruke, evo. E, si od DJ-a. Jadan čovjek, brad. Sve slučaj, da te, nemoj. Kad naravno pore. E, Đule. Nemoj. Idan ću tako. Mare. Đile. Mare, Đile. Ajde ga, rejte, dobro, ovdje uči. Da tu si do nabode. Evo skinula sam špinku, a ljudi hejtuju kao ali je ružna bez špinku. Ljudi su na terenu, bat. Aco, ljudi su izašli. Miki, bato, kako se osjećaš na rođenu? Dobre, nije loše, super. Gdje je brat Lesa? Tamo pizza? Pizza. Sve. Dobra, šta piješ? Ništa, ne pije se ništa sad. Da. A, nemoj, smešno ti je bilo. Tako, a? Ja, ljudi, vidite, neki jedan ujutro je. Ljudi su tužni, ne znam šta je ovo bilo, ali dobro. Da. Mi smo krima si, jel si, riba se. A dobro je srno, pa srno je srno. Ti si top, top, moji odrepi se rave. Ljudi, Goldi se zaljubio ovu devojku, ali sad je otišao od nje i muo Bixi. Zašto to radi? Ajde, ispratimo goste. Gotovo, žurka. Drugi je najebo! Eto, drugi je najebo. Eto, šta me na tebe? Moram nešto da kažem. Pip pivo! Da.
Opa, sporta malo! Ljudi, ono što mi je krivo jeste da je 2 ujutru i bukvalno je stala muzika i stala žurka, 2 puta je bila policija, i DJ morao otići jednostavno, jebi ga zbog toga, a sad pokušamo na Bluetooth, onaj zvučnik što ste videli na početku, da pokušamo na taj zvučnik da uključimo muziku i nešto ne ide, tako da, iskreno, jako mi je krivo što u 2 ujutro se već završava muzika i žurka se cijela, tako da, ali ne, vez. Gde si mi ki? Mi, brate, danas, ko je to ostao, Miki i ja, pa Tonga. Miki, ajde da provjerimo da vidimo kako je stanje nazad. Ajde. Samo da stavim kartu. Evo, ljudi, ja se izvinjam na ovoj situaciji kako izgledamo sad. Evo Miki. Evo Miki. Znači, ljudi, ljubim vas, brate, prvo da vidimo ispred ko je otišao sve kuće. Znači, bukvalno su svi otišli kuću, što je najjače. Mislim, malo je to možda ne slom, nego ono, jebi ga, možda je malo krivo. Ovoj, ostalo je bukvalno 3-4 ljudi da spavaju, to svi su otišli dosta rano u kući. Zaključno, Miki. Ićemo iz druge strane. E, sada vidimo situaciju kakva je posle rođendana. Nadam se da ljudi nisu napravili puno nekog haosa. Znači, tu je bazen koji je čist skroz. Vidi ga flamingo zbato, to je stova patka. Evo, vidite, znači GG, brate. Nije toliki haos, jedna ga moj duks, shorts. Ajmo, Miki. Iskreno nisam očekivao puno poklona, ali sad ćemo Miki i ja sve moje poklone da stavim u auto. Znači, tamo mi je parkiran auto. Eno ga, Kier, još je neki novi, evo te. Vidim, evo ga tamo. Bravo. Znači, ljudi, čekaj, otvaramo. Vidimo. Evo, gledajte, na primjer, ovdje je poklon. Imamo još tu, ovdje još jedan poklon, brate. Znači, imamo baš dosta poklona, što mi je milo srce, ali opet ljudi uopšte nisu morali. Sve o svemu, ljudi, znam da ćete možda biti fazon, a Simi, kakav ta žurka, ovo ono, ne znam, meni je bilo dobro, iskreno. Jeste da je ovo moja prva žurka koju sam organizovao, prva rođendanska žurka, iskreno, eto, ocijenite u komentarima da ste uživali u klipu dok ste gledali, meni je bilo lepo nekako, ali mi je krivo što dosta ljudi je otišlo već nekako i to, ono malo, voleo bi, na primjer, ovdje da napravim doručak za sad sve ljudi koji su bili, ali neko je morao da ode brzo, neko, ne znam, a vrate, neki ljudi su bili bukvalno sad, 2, tako da, ali dobro, sve u svemu. Evo ste, brate moj. Deću, brate. Deću, ova. Hajde, stvar. Možemo voziti, brate. Pa hajde, hajde u stavi, bukvalno samo tebe. Ja sam prečekaš 20 minuta. Ali što je način, ljudi, uopšte nije neki haos, na primjer, evo da vidite unutra. Viš posebno, bukvalno. Nisu ljudi toliko ni... Ostane neke štete, nešto. I što ljudi, znači to je to bilo što se tiče ovoga videa i ove moje rođendanske žurke. Nadam se da ste uživali u žurci, nemam pojma, brate, meni je bilo najbolje u 12 kada sam skakao. Tako da, šta da vam kažem, ljudi, ljubim vas, brat, obavezno lajkujte taj video, subscribeujte se na kanal. Ljudi, ljubim vas, brat, vidimo se u nekom narednom videu. Šta se kaže za kraj fotu? Ćao!